Sergej, iduće nedelje u ovo vrijeme će biti izbori. Ti si sa partijom koju vodiš ovih dana odlučio da izađeš, ovih dana pokretom odlučio da izađete na izbore, jedan dio opozicije odlučio da ne izađe. Imam osjećaj da je taj sukob između ljudi iz opozicije koji će da izađu i ne izađu na izbore u jednom momentu postao bitniji od onog primarnog cilja da bojkotom ili ne bojkotom dođete do nekog cilja ovdje, jeli, da se slabi Vučić. Da. Pa to je tužno što je tako. Znači, to je ono što sam ja pričao, ono čuvam priča već o deljenju grama koje je postala mim. Kako mi volimo sve da sitnimo. I volimo se usitnjavamo. Mi smo gomila nepraktičnih idiota, naravno egoističnih, egomanijačnih, koji ne mogu da se slože, niko ne može da spusti gard i niko ne može da spusti svoju sujetu i da pređe preko nekih stvari da bi se udružio oko nekog korisnog i praktičnog cilja. Kažemo, ajmo, šta je najmanji, znači što mi se zmišljao, ok, ajde, šta je najmanji, znači ono, prenao sam tvoju misao na Twitteru, kako je gađenje zapravo izgovor za kukavičluk. Naravno, odmah, pošto je Twitter leglo upravo. Onda sam mišljao, ajde, šta je čačka mečku? Ajde da nađemo najmanji zajednički sadržalac oko koga možemo da se složimo. Recimo, svi bi trebalo da se složimo oko toga da SPS ne treba da postoji. Mislim da bi se oko toga složili i bojkotaši i nebojkotaši. Ima sad, da spustimo gard, pa ćemo mi da budemo pomiritelji, pa ćemo mi da budemo, ajdemo kao da ujedinjenje opozicije, pa kažemo ne, ok, ipak mislim da je se to važnije nego sve što. I u jednom trenutku, sa stavom već sam više pričao puta ovu priču, ali sam navikao da u politici moraš stalno da pričaš iznova istu priču, jer, Bože moj, dakle, ja sam shvatio da ta priča o bojkotu za mene lično, bar od ono što su mi oni ispričali, nema nikakvog smisla, da su ljudi u kampanji bojkota u jednom trenutku u septembru otišli, digli dupe do Mladenovca da polepe nalepnice bojkot, i to je bilo sve od kampanje bojkota. Ja sam rekao, ovako, ovo sad ne može ovako. Nešto da radim. Ja sam ušao ovdje nešto da radim, a ne baš sad da smrdim u... Mislim, meni je mnogo lakše odmah da kažem bojkot. Znaš, ja sam sredio čamac pre mjeseci i pol dana na Dunavu, brate, nisam stigao da ga vidim ni jednom. Znaš, meni je mnogo lepši bi mi život bio da sam u bojkotu. Ne radim ništa. Ali šta imaš sada života što se odlučili? Imam haos, bro, imam pakao. Imam moment da sam ustao i krenuo na izbore i da su sve snage naše mobilisane na to. Znaš, ono, kako bi ti rekao, ustajem u 7, gasim se u 2. Mislim da sam dva put u okviru izborne kampanje uspio da dođem kući, da se skinem, istuširam i legnem u krevet. Obično je to ono, lego obučen, razumeš, ono ustao oko sebe i dvog. Eto, to imam pakao. Ali, okej, vidi, imam cilj, imam volju, imam ljude koji mi pružaju podršku u smislu bravo majstore, mislim, imam za koga da glasam. I onda ti ljudi daju smislu. To je jedini smisao, što neki ljudi koji su se odlučili, znači da ne bojkotuju, da izađu na izbor. Pazi, imamo permanentni bojkot. Imaš skoro 40% ljudi koji uopšte ne izlaze na izbore. Ove godine, na ovim izborima u Srbiji, će im se pridružiti veliki broj oni koji bi glasali za opoziciju, da dio opozicije koji je odlučio da ne izađe na izbore. To su oni ljudi koji čekaju da se steknu uslovi. Znaš, to je ono što je nekad davno Rambo pričao, kad je otišao u Sloveniju da svira 92. prvi, ono, probio gozdenu zavisu, kaže, ja sam od onih, kaže, što dođe čamcem pa zabaci udicu, znaš, sad imaš ove ledolomce koji trebaju im uslovi, znaš, nemamo mi uslove, mi nemamo, uslovi su luksuz. Prvo, nikad nećemo imati uslove pod ovim čovjekom i ovom diktaturom, drugo, stvarno ne znam šta čekamo, znaš, i taj slogan je organski, stvarno, kog djavola čekamo više. Tako da, pritom ne samo ovdje, kog djavola čekamo u Republici Srpskoj, kog djavola čekamo u Bosni i Hercegovini, kog djavola čekamo u Hrvatskoj. Svude šta čekamo. Da, stvarno se čekaju ti neki idealni uslovi za sve, to je činjenica. Ali, s druge strane, ne možemo da ignorišemo i u ovoj situaciji u Srbiji moć ogromnu koju on trenutku ima Vučić. To je... Evo, ti si se bunio i protiv Slobe. Možda uporediš to. Koja čina moći u ovom trenutku Vučić, odnosno na moć? Sloba je nasledio jednu ozbiljnu državu i u njoj jednu ozbiljnu aparaturu. I Sloba je bio jedan dostojanstven neprijatelj. Sloba je bio jedan neprijatelj. Tu je sve otprilike bilo crno-belo. E sad, u momentu kad je pao Sloba, što je izgledalo gotovo nemoguće, ljudima izgleda nemoguće da će padne Vučić. Jao, ne može to... Ja kažem, ljudi, 20 dana prema što je pao Sloba, ubijen je Ivan Stambolić. Znači, to je moment u kojem je Slobodan Milošević izgledao nepomerljiv. Sada si nekom rekao u tom trenutku kad je ubijan Stambolić, pašće Sloba za 20 dana, rekli mi, daj, ne lopete gluposti. I on je fakat pao 25 dana posle toga. I sad, sve to izgleda tako, ja mislim da je ovo jedan naduvani balon. Ovo je,
znaš, neko je rekao, istorija se ponavlja dva puta, jednom kao tragedija, jednom kao farsa. Ovo je ono ponavljanje istorije kao farsa. Dakle, Aleksandar Vučić, vladavina Aleksandra Vučića je farsa, farsična verzija vladavine Slobodana Miloševića. Znaš, to je ipak bila jedna ozbiljna crna vladavina. Ovo je zmaj od papira. Imate pojaču. Hvala lepo. Bićete na televizoru. Računa se s tim da će nezadovoljstvo ljudi svakako biti veliko i to je jedno od objašnjenja zašto nema Srke izlazne izbore, ali svakako će to protesti sve da pometu. Pa da li možemo računati s nekim velikim protestima u Srbiji u narednom periodu zbog ove situacije? Ne. Zato što je to... Vidi, cela priča o protestima kojima sam kumovao, jer momenta kad je Borko Stefanović prebijen u Kruševcu, Đilas... Ja sam 20 dana pre toga zvao Đilasa, Sašu Jankovića, koji je uvijek bio predsjednik Pokreta slobodnih građana, Mariniku Tepić, Vuka Jeremića, bio sastanak u Maderi. Kakvo mesto, a? I onda sam htio da pokrenem... Mile! Miran! Htio sam da pokrenem socijalne proteste. Pošto je Lončar ušao sa UKP-om u moju fondaciju. I ja sam u suštini hteo, onda sam zvao njih da mi daju podršku da pokrenem, da isteram ljude na ulice po socijalnim temama. I ja sam mislio da je vreme za socijalne proteste. I oni su bili potpuno pozvani, ok, da, pružit ćemo ti podršku. Međutim, 20 dana posle toga desi se Borko. Puf, mnogo jači povod, štangla u glavu. I zove me Đilas, kaže, ajmo kao tribina u Starom gradu. Ja kažem, povodom čega? Pa kaže, Borka su, pa rekao, čoče, to je pokušaj ubistva, neka crna tribina, ajmo na ulice. Ja sam sve vreme, ajmo na ulice. Pa kaže, dobra, ajde, napravit ćemo jednu šetnju u Kruševcu. Rekao, zašto u Kruševcu samo? Ajde, napravimo jednu šetnju u Beogradu. Pošto je u Kruševcu Borko prebijen. Zapravo, to je pokušaj ubistva. Ti kad udariš čovjeka štanglom u glavu iza leđa, to je pokušaj, prijatelj, ubistva. I onda kao, ajde, i sad šetnje u Beogradu. Dan pre toga se čujemo. Ja ga pitam, rekao, koliko očekuješ ljudi sutra? Kaže, pa očekujem nekih 3 soma ko bude puna kapa. Rekao, ba biće između 7 i 8. I sad sutradan kad smo stali, ja sam sad snimio tu kolonu, to je snimak od 17 minuta. Kad sam vidio tu ima recimo nekih 13.000 ljudi, 14.000. Ja sam shvatio da smo mi mnogo podcenili i bes naroda i nezadovoljstvo naroda. I mi se stalno krećemo, opozicija se stalno kreće sa kalkulacijom u odnosu na bes naroda. Pritom, ja ne znam kako je kod njih, ali bes naroda je ovde moj lični bes. Znači, ja sam ušao u politiku da bi ja tu, kako bi ti rekao, ja više to ne mogu da gledam. I ne mogu da trpim, niti hoću. Ja sam narod. Kad bi još uvijek nisam političan, ja sam narod. I ja kažem, rekao, ne brate, idemo, ajmo još sad, svake subote, tad su već krenuli prsluci. Ma kao, ne, nećemo, kao, nema snage za to. Ma kako, ja retvitujem na Kvarno. Zapravo napišem tweet, sledeću subotu ponovo šetnje i vidim, u jednom trenutku 622 retvita, nisam ni otvorio. Đilas me zove, ti normalan, sad smo imali sastanak, kako možeš da zoveš ljude na ulice? Oni su se stalno plašali da pozovu ljude na ulice. Onda kad smo pozvali ljude na ulice, kad su ljudi počeli stvarno da izlaze na ulice, mi nekako umjesto da omasovimo to, mi smo opet počeli to da sitnimo. Prvo su to, date to toj deci, onda se, da li se pokušalo se manipuliše tom decom, nije. Onda je postavljen Branislav Trifunović za maskotu koji je, Branislav Trifunović u jednom trenutku rekao obezbeđenju da mene ne pošto prebini, situacija. Jer se on bojao da će njegov brat da uzme mikrofon u ruke i pozove ljude na skupštinu, ne znam ja šta. Mile, nemoj da kolješ gost. Mile! Vidimo dobro. Izvinjam se, gledajte moj pas. Se svađa iz ruke. Zašto nešto? Budi miran i dobro. Mi smo stalno kalkulisali s tim nezadovoljstvom naroda i tako nam se i vratilo. Tako su ti protesti razbijeni. Onda sad, ti sad nešto stalno cinculiraš, onda jedan deo opozicije se prilično potrudio da mene zadrži što dalje od mikrofona, jer sam već ušao u politiku, da ne bi nekom oteo nekakve nevidljive glasove ili ne znam ja šta. Da li je neka kalkulacija? Uvijek je neka kalkulacija. I mene to malo pizdelo, moram ti kažem. I onda 13. april, onda Vuk Jeremić kaže Vučić će pasti 13. april. Kako možda ti kažeš da će da padne 13. april, čovječe Boži? Znači, ono, ljudi su došli, tu se skupilo 30.000 ljudi. Pazi, to je maksimum koji mi u tom trenutku sa takvim vođenjem protesta i sa takvom kalkulacijom možemo da izvedemo. Tako da, prijatelju, od cele te priče o građanskoj neposlušnosti i protesti, toga nema ništa. U ovom trenutku, sa ovim vođenjem, sa ovakvom neodlučnošću, sa ovakvim nejasnim idejama maglovitim, ja se čudim sad ako budu istrali oba kola. Zamislimo neku sad situaciju. Prije svega, u stvari, moram prokomentarisati da je to svima jasno. To što ti sad pričaš o tim nekim sukobima unutar i ovako male opozicije, to je nešto... Možda tebi jasno sa strane, ovdje mi nije.
Da, ali evo da hipotetički, da ulazimo u moment, vi ulazite da osvojite dovoljan broj glasova da uđete u parlament. Šta misliš da ćete uspjeti da postignete više u parlamentu nego da mogli postići nekim građanskim aktivizmom mimo parlamenta? Vidi, ja kao narodni poslanik mogu da dođem, znaš, gde je Marinika Tepić pričala o Aleksandru Obradoviću? U Skupštini. Ne bi se to desilo da je bila van Skupštine. Recimo, upravo, znači, nedostajeći mi Marinika Tepić, nedostajeći mi Boško Obradović. Znači, ti kao narodni poslanik imaš mnogo veći prilaz nekim materijalima i nekim korupcijama i nekim pizdarijama nego kao čovjek koji je van institucije. Nisi ništa. Ali jedva čeka taj moment da si ti van institucije. Znači, vrlo je pogrešno da je to, ta priča o kao mi ćemo njemu damo li kakav crni legitimitet, to je glupa priča, ali ovaj, pa imamo namjeru da koljemo, ne znam što ti kažem, kad kažem koljemo, mislim, metaforično da i koljemo za sve greške koje prave svaki dan, možda postigneš. Da, ali evo, mislim, demokratija je matematika, računa se ako je i ovaj Bojko bude, na kraju će se sabrati izbori, će u Srbiji biti važeći koliko god ljudi da izađe na izbore, naravno, tako da će većina koju ima... Ima većina u Srbiji, i većina u Srbiji misli da će Vučić imati malo izlaznosti i onda će Evropska zajednica koja, međunarodna zajednica koja inače 90% opozicije ne priznaje, pošto 90% opozicije se ne izjašnjava po pitanju Evropske unije, oni će sad da dođe nekim magičnim štapićem da kažu ne, to ovo nije legitimna skupština i ti to moraš, Aleksandre, sad da rasturiš pa ponovo na izbore, pa da obezbediš opoziciji fer i uslove, pa će onda opozicija sa tim dobrim uslovima da nešto uradi. Da, to se neće desiti, svijet ima mnogo većih problema. Pandemija je napravila kuršus koji je prošle jeseni možda izgledalo i da. Vjerovatno, ali evo, ako će stvari izgledati gore, ako su ljudi sve ranjiviji, ako će moć političara koji već imaju moć biti još veća, na koji način zaista artikulisati taj bijes ljudi ako ne postoji ta masovnost koja može i elementarno da ošteti? Pa vidi, omasoviti i osvestiti ljude, sad upravo sam vodio razgovor sa dečkom, on je jedan od onih 30% koji ne glasaju. Ja kažem, reko, vi koji ne glasate, vi nas držite kao taoce, sve nas, i tebe. I ti držiš svoju majku i svoju sestru i svog brata i svoje prijatelje, pa kao ja eto ne glasam. Što znači ja ne glasam prijateljima? Znači, to je ono, u Švedskoj kažu, ti ako ne želiš da učestvuješ u političkom životu, ti ne želiš da sediš u sobi u kojoj se odlučuje tvoje sudbine. Vrlo jednostavno. Mi nemamo tu vrstu ni dakle nekog demokratskog kontinuiteta, znači mi prosto nemamo ni tu vrstu političke svesti, ni tu vrstu političkog kontinuiteta demokratskog o tome da mi odlučujemo o svojoj sudbini. Znaš, objasniti ljudima, abstinentima, da je zapravo glavni razlog što ima ovakvu vlast upravo to što oni ne izlaze na izbore i da Vučić faktički vlada sa 25%. Mislim, najporaznija stvar u cijeloj priči je što Vučić vlada sa 25%. Jer 55% izađe ljudi na izbore, prošle, i oni su legitimni, bez obzira što 45% glasača uopšte nije izašlo, jer nema za koga da glasa, ili već neće, ili ne znam šta, ili se gadi, ili nisu uslovi, ili boli uvo, ili ne znam šta. I onda je normalno da Vučić vlada. I vlada će još 100 godina. Znaš, i sad ti na sve to imaš još kao i bojkot. Ta neka mala ekipa koja inače u Srbiji recimo ima nekih 1.600.000 opozicijalnih birača. I sad od tih 1.600.000 opozicija koji bi glasali, neće glasati recimo 250.000 koji su u bojkot. To je neka procena. I kao poje Vuk Magarca. Ti sad na sve to što imaš 45, ti još dodaš još jedan kamen od 250.000. Koliko je to postao? To je užas, potpuno užas. Da li su uopšte pomirljive te, sada već gotovo, dijelu nepremostive razlike u opoziciji? Ne, ali nemamo vremena, time se bavimo. Znaš, niko od nas nema vremena. Mislim da nema vremena ni bojkotašić imati više vremena nego mi. Mi sasvim sigurno nemamo vremena. Ja ne želim da pravim podelu između bojkotne opozicije, bojkotaške opozicije i izlazno na izboraške opozicije. Ja sam pozvan, ok, momci, mi smatramo ovako. Ja sam čak i molio Vuka Jerevića u trenutku, pošto je on imao odmah taj neki tvrdi narativ, ubiće me zbog pomenja reči narativ, krenula su dva voza i nikad se više neće sresti, alo, rekao zemljače, polako jebate, sad ta dva voza koja se neće sresti u koordinatnom sistemu konfuzije, ajde da se složimo oko toga da imamo isti cilj, da imamo istog neprijatelja i da imamo potpuno dva različita stava kako se treba boriti s tim neprijateljem. Vi ste za bojkot, mi još uvek razmatramo u tom trenutku izlazak na izbore. Ajde da se složimo oko toga da imamo isti cilj za početak, pa ćemo da vidimo da li će dva voza da se sretnu ili neće sretnu. I ošte je to stvaranje te priče kako su to nepomirljive razlike, to je budalaština. Mislim da ljude koji imaju isti cilj treba da se dogovore oko toga da imaju isti cilj, iako su im, dakle,
izbori sredstava borbe. Da, ali ti si sam rekao u jednom trenutku posle onog incidenta na prilikom skupljanja potpisa da... Ti kaže da je Babero da dalje pravi nikakav bif sa opozicijom u smislu mi smo ušli, možda smo se zajebali, možda nismo, mi osjećamo tako treba, borit ćemo se kao lavovi, kao ranjeni lavovi, mogu da ono, tamo će nas biti, mučiti, vaditi naše oči čarne, zabijati klince pod nokatah, a vi, gospodo, kad se budete ono, smogli snage, hteli smo, tu smo, znači nije nikakav problem. A neka glavna kritika upravo tog nekog potencijalnog angažmana, budućeg, jer svi procjenjuju da ćete da imati određeni broj mjesta u parlamentu, da ta neka bojaza, ne bojaza, nego neki otvoreni komentar da ćete biti kao isti neki fikus tamo kod opozicioni koji služe. Pa ja nešto sebe doživljam, nikad nisam doživljao kao fikus. Taj film gledati nećete. Mene kao fikus gledati nećete, to je sigurno. Ko je neko to obećanje koje vi kao pokret dajete u ovom trenutku? Ja ne dajem nikakve obećanje. Političko obećanje sam, obećao sam ljudima tog 30. aprila da neću davati nikakve političke obećanje nikada, osim da ću dati svoj maksimum. U čemu? U svemu. Znači u cilju da se Vučić bude slabiji, oslabi, padne. To je jedino što ja mogu da obećam i što hoću da obećam. Znači ne mogu da obećam ljudima da će Vučić pasti 13. aprila, jer je to nerealno, ne mogu da obećam da će pasti novim izborima, jer neće. Mogu samo da obećam ono što je, dakle, pritom to je loše. Znači, kad bi sad, recimo, Vučić, ne znam, kad bi ga pogodio kamen ili umro od srčanog udara, opet se ništa ne bi desilo. Mi bi opet bio jedan onaj zanimljiv čovjek, onaj brat Vesne Pusić, kad je sletao Gotovina, kad je oslobođen, onda je bila neka emisija u HRT-u. I on kaže, rekao mi jednu rečenicu, kaže, meni kaže, jedino žao što će Hrvatska ostati uskraćena za katarzu. To bi se isto desilo kad bi sada Vučića pogodio kamen u glavu i kad bi on riknuo licu mesta. Mi bi preskočili jednu demokratsku stepenicu u osvajanju te slobode. Nažalost, ova sloboda i ova demokratska tekovina se mora praviti. Svešću građana. I pazi, cela ova priča od 20 godina ponovnog interregnuma, gde smo mi prespavali noć između 5. i 6. oktobra, je zapravo jedna priča o jednoj lestvici koju smo mi preskočili, jer smo zaspali. Mislim, ja ovde nisam da padne Vučić, on će padne sve jedno. Ja sam ovde da se desite 6. oktobra. Znači, moj posao počinje tek kad padne Vučić. Da sam više zagledan u to, kako ćemo mi državu da napravimo i kako ćemo da je pravimo, nego to, da li će Vučić da padne ili neće da padne. Mene više obrine, iskreno rečeno, jer sam video šta se desilo sa DOS-om i šta se desilo posle. Oni su zapravo utrli put ovim istim govnarima. Znaš, o što ih zove žuti i crni. Dobro, ti si negdje učestvovao, ja mislim, u svim protestima u Srbiji. Od početka svih protesta. I u principu, kako pomenuo si u jednom momentu da niko nije mogao da pretpostavi da će da Slobodan Milošević padne 20 dana posle, da? Ti si sad rekao, u stvari, zato te to i pitam, jednu misao, Vučić je sigurno. To mi moramo da radimo, da ga kidamo, pazi, ti, u momentu, pazi, ljudi zaboravljaju jednu stvar. U momentu kad smo mi bili na ulicama 96.7. i to ne subotom u 6, nego svaki dan, pritom univerziteti svi zauzeti, svi su studenti sa svojim profesorima zaključani u univerzitetima. Znači, kako bi ti rekao, grad je pod opsadom, nas. U tom momentu, dakle, i Vuk Drašković, i Zoran Đinđić, i Vesna Pešić, to su sve poslanici Narodnog parlamenta Republike Srbije, koji nas vode na ulicama. Dakle, ja kažem, znači ja ću biti u skupštinskoj sali, meni od skupštinske sale treba 10 koraka do ulice. Ne znači da će ja to sad biti, ja ću biti na ulici ovako, nikakav problem. Ali ti moraš da uradiš nešto legitimno, ti moraš da uvatiš polog i vlast, ti moraš da mu... I u tom trenutku smo držali 35 gradova, je opozicija držala u tom momentu, 96.7. A sad hoćemo da mu predamo i ovo malo što imamo. Evo ti Šabac, evo ti Stari grad, evo ti Paraćin, evo ti Svilajnac, razumeš? Mislim, da. To je to, ba to. To je to. I sad da mu daš sve, idiotu koji znaš kako izgleda kad ima sve. Vidio si za vreme korone, pa nisi idiot. Nisi budala. Da. Ali evo, ja ti moram postaviti ovo pitanje, negdje za sami kraj ovog razgovora. Šta ti imaš od ovoga? Ja, kad smo vodili zadnje, izvini, u Beogradu, kada smo radili prije par godina razgovor u Mikseru ovde, rekao si mi na kraju, zašto mi je zanimljivo iz ovog razgovora, što ja sam glumac, nisam mi pitao ni jedno pitanje o glumi. Kad si zadnji put dao intervju o glumi, nismo nisad pomenuli. Pre tri dana. Da. Evo, reci, možda i to je zanimljivo da čuju, jel svi, kad čitam, pratim Twitter, pratim komentare, svi pominju neke tvoje
razloge u koji ti sad sve ovo radiš, pominju da te Vučić platio, pominju i gomila si verzija, razni. Koja je tvoja misija, brate, u ovom svemu? Tvoj kolega Ernest Marinković iz televizije Rijeka rekao, e, nemoj mi samo reći da ovo radiš za opće dobro. Da, opće dobro. Zato što je opće dobro moje dobro. Zato što jest mene čeka gliser na Dunavu. Poenta je u tome što ja kad, znaš, 85% mojih ortaka nema para piće da plati. Mislim ti sve jasno. Ja super živim, ali nemam, znaš, ljudi oko mene ne žive lepo. I jasno mi je gde živim, čovječe. Znaš, ne mogu ja tako, ne mogu zatvara, nisam lik koji zatvara oči. Nisam zatvara oči ni 1991. ni 1997. ni 2000. Nisam zatvara oči ni kad sam pravio fondaciju za decu. Kako bi ti rekao, ne zatvaram oči, nisam lik koji zatvara oči. Da, ali bi imao mnogo više posla da je drugačije, jel tako? Mnogo više posla, mnogo više angažmana, mnogo više priča o glumi. Da nije bilo tog angažmana. Da bi dao intervju, vidi, glupo je pričati o glumi, zato što u momenta kad nešto, imam dva izgovora za novinare, pošto mrzim novinare i mrzim intervjue. Dosadni su, nije dosadno mi je to sve, kako bih ti rekao, 25 godina to radim. Znaš, ti kad recimo kad glumiš nešto, kad radiš, onda kažeš, ja obično kažem, e, sad radim, pa ne mogu da pričam o tome, potpuno je glupo, a onda kad uradim, onda kažem, znaš šta, sve što sam imao da kažem o tome sam sabio taj lik i to delo, sad je glupo da pričam o tome. E, ovdje je potpuno kontra situacija. Ovdje stalno moraš da ponavljaš iste stvari. I ne bežim od toga. Ja sam otvorio otvaračem za konzerve Lobanju, izvadio nervni sistem, namo toga, ceo kompletan, stavio u foliju, kesu, u podrum i, znaš, nemam, gubim ponekad ono malo nervnih završetaka, ali bit će sve dobro. Završit ću mi ovu priču. Ništa, ja se to ne sekiram uopšte. Mi ćemo ovu priču završiti, jer ja ništa nikad nisam počeo da ga nisam završio. Treba će mi, ja sam dao sebi nekih 12 godina optimum za bavljanje politikom. Koliko se već baviš? Pa već godinu i po dana. Znači još 10 godina? Kad kažem, računam na moment, rekao se da me ne interesuje, to Vučić će da padne, nego se treba napraviti posle, tu ja hoću da budem budan, tog 6. oktobra ja hoću da budem budan. Tu se ja uključujem 100%. Ovo je sad samo mlaćenje, ajde ne kažem, ali dobro, da, razumeli smo se. Biće ovo sve u redu, biće ovo sve kako treba. Kratko, rekao sam da ne voliš da šalješ poruke, obećanja, šta je ljudima koji u nedelju iduću izlaze na izbore, poručuješ, zašto? Pokažite dostojanstvo, pokažite muda, pokažite da odlučujete svojim životom, pokažite da ste vlasnici svog života, pokažite da nam je stalo i izgradimo zajedno ovu tekovinu koja se fakat brani glasom i osvaja glasom. To je to, lako ćemo za ulicu. Lako ćemo za građansku neposlušnost. To će doći kad nam baš... Pazi, mi smo sve, mi smo i 5. oktobra bili na ulici jer su nas pokrali na izborima na koje smo prethodno izašli. Mi smo i 96. 7. bili na ulici jer su nas pokrali na izborima na koje smo prethodno izašli. Dakle, nema bez učešća u izborima, nema besplatnog ručka. To se ne dešava. U bojkotu ja ne vidim šta može se uraditi. Bar me niko nije ubedio. Hvala vam razgovor. Nema na čemu.